Da, da, njihovog odnosa. Oboje su krivi. Nikad nisam okrivila nju, a ona neka misli šta hoće. Što se njihovog odnosa tiče... Izvini, vi imate pravo da kažete ko je kriv, šta je kriv. Svako ko kaže da li mene gotiv ili ne gotiv ili ti misliš kako misliš, ja vam nikad reći neću da sam ja kriv. To morate da shvatite. A niko nikad i neće reći. Normalno. Ne mogu ja reći drugo. Da li sam ja, da li ja lažem i ne lažem, to ja ne mogu objasniti. Normalno. Pudica, Postron, Pipi, Kurton, kogodju njegova u dupe je Poltron, Kurton, pička, govno, sisa. Kogod! I kad nije u pravu! Nećemo sad o Fifiju. Ti! Što se njihovog odnosa tiče, što se njihovog odnosa tiče, s potpunim pravom svi koji ovo gledaju mogu da kažu da igraju reality jedno i drugo. Oboje. Tako je. Ovaj, isto, za sve parove se ovo... Ne, ja... Da završim, samo kada ću da... Dobro, Miče, ne mora... Ja kažem da to nije istina. A šta je vama krivo što se s vama ljudi svađaju, sa mnom ne znači? Pa drugačije pričamo, sačekaj. Ja tebi nisam ništa rekao, ti si to rekao. Ja sam počeo samo. Ne, ja sam rekao Đedoviću da to ti kažeš, tvoje mišljenje. Naravno. Ti si rekao tvoje mišljenje. Ja kažem da to nije istina. Ja čak nisam ni rekao da je to moje, ja sam rekao da imaju pravo ljudi da zaključe. Ja se precizno izražavam. Mogu, da, naravno. Ovim krezalima se obraćaju drugi, pa neka glasaju ovi krezali za njih. Ja se pismenom narodu obraćam, zato sam i ovde, a ovim krezalima ne se obraćaju. Kad dovedem ovoje ljudi na poprilično klanje oko krezavih i nepismenih, ima poprilično klanja, ne moram ja da se koljem oko takvih stvari s njima. S potpunim pravom i gledaoci i svi imaju pravo da kažu da ljudi igraju reality. Zašto? Zato što ovde parovi, kada im stignu pitanja, se nadmeću ko će koga više optužiti za šta. Međusobno. A onda nam pričaju o ljubavi da bi svoje nagone opravdali. Sodoma i Gomora, takvi ljudi. Znači, takvi ljudi, nikak... Evo, sad, ako saslušate, bit će vam. Saslušaj me, pa će možda ti biti jasnije. Znači, potpuno pravo svako ima da pomisli na takve stvari. Pogani ljudi, kvarni ljudi, međusobno se optužuju, pričaju o verskim praznicima, pa zakazuju seksove za vreme verskih praznika. Jedni drugima najstrašnije reči izgovaraju. Za dva dana, ja sam njoj rekao ovo što si ti, kako si počeo pretres, isto sam to i Aneli rekao. Što ono beš? Za dva dana si ispišala po celoj porodici. Znači, za dva dana, preko reči koje je Janjuš izgovorio za nju, za igranje realitija, za njenu porodicu, kod ljudi sa gramom karaktera, ne moraju više da imaju, gram karaktera i pola grama mozga, gram karaktera i pola grama mozga treba da imaš da se preko takvih stvari mora da postoji određeni optimalni vremenski rok. Kod nekog je veći, kod nekog je manji. I da nazovemo to normalni rok. Ako može da se ikad pređe. Znači, optimalni vremenski period. Ajmo za sto, Aneli. Optimalni vremenski period za koji možeš da prežvaćeš, ako možeš da progutaš to, ako možeš da pređeš preko takvih reči, ako možeš da pređeš preko takvih stvari, ako si takav čovek, mora da prođe određeno vreme da bi neko mogao da se ispiša onako prirodnim padom po svojoj porodici i onakvih reči. Znači, to su reči preko kojih se ne prelazi tako lako, to su stvari oko kojih se priča, to su stvari oko kojih se komunicira, to su stvari oko kojih se izvinjava i to su stvari preko kojih se prelazi ako vidiš u osobi pokajanje za to. Ako vidiš, ne ako kaže kajem se, nego ako vidiš... Ovo si rekao sve na mesto. Znači, karakteri nula, nego nemaš bolje pa teraš cirkus ovim idiotima. Ja sam vidio kod nje da to nije istina. Mozga nula, poštovanje prema porodici nula, poštovanje prema verskim praznicima nula, poštovanje prema zakletvama nula, poštovanje prema samoj sebi nula. Sve. Svi ste takvi koji se ovdje nadmećete međusobno kad dođu voditelji, kad dođu novinari, kad postavi neko pitanje. Zašto kad bi ti mene čuo, bre, da pljujem nekoga s kim sam, druže, zato što došao Milan Milošević da me pita nešto.
Zaboravi kurac što si došao. I ti, i Đedović, i sveti i veliki šef da siđe, pa ne bi mu rekao bi šta tebe briga. Ili bi našao način... Ne, našao bi bolji način da nađem opciju da objasnim svoj nedostatak karaktera, svoje samo nepoštovanje, nepoštovanje porodice, a onda pričamo o zvezdama. Ovo se ponavlja iz nedelje u nedelju. Svi isto rade i svi nam prodaju muda za bubrege i mi sad kao sedimo i klimamo glavama ovde zato što teramo cirkus s budalama. Znači, a najstrašnije od svega toga, ja sam najmanji problem što ovde teram cirkus. Oni su veći problem. Zato što oni sa sobom teraju cirkus. Oni sa sobom teraju cirkus. Mene boli kurac. Ja mogu da uradim šta hoće. Mene ni jedno dete neće vući za rukav. Bravo, čoveče, Bože, bravo. Mama, ta si uradio. A ja brinem i o roditeljima i o prijateljima da ih ne izbruka. A oni ne brinu ni o deci, ni o porodici, ni o kome. Tačka, kraj. Kad budu bolji, bolje ću ih komentarisati. Mićo. Ne, evo, odiš. Evo, bravo. Da čujemo te, Mićo, molim. Ovako. Hvala, Marko. Ja nikada nisam ni jednu Janišu devojku vređao. U svađama sam branio uvijek njegove djevojke. Za razliku od njegovih prijatelja koji kako je to bilo pa tako. Samo ona, evo ti jedu ti sad ti sušto to libe, stavno kaži vam nešto. Šta zubio, šta? Čovje, pričaš u gledu libe. Čovječe, kako ne mogu kad čovjek kaže da vi to pravite ovde, kako ja da kažem da to nije istina, čovječe? Šta sam ja rekao drugačije od osmi šta? Znaš što je najgore? Da, prema njoj! Ne moguće, što ste onda mire? Kada čovjek kaže da parovi prave obostrano, znači to je drugačije. Da ja završim, ovako. Ovako, ja ću pričati iz mojeg Google, ko što priča, ovako. I te kako sam prisutan ovde svim pričama koje se izrašavale. Ponavljam. Odnos Janjuša, uvijek kažem, oboje su krivi. To kažem milijon puta. I kaže Prince, i kažem... Nisam kriv. Kako sad, sino si bio? Ne, ne. I u tome odlego sam rekao da ona misli da sam ja kriv, ja mislim da je ona kriva. Ne, nego kad mene oni napadaju sa joj da bio kriva, to je Janjuša. Rekao si 50% Janjuša, na jednom intervju ja te slušam. Alo, jesam rekao, ali ja to kažem, ali ona ne zna ni to da kaže, jel me razumiješ? Ja mogu da kažem da sam ja ništa nisam kriv, ali ne bi možda ispao korektan. Pa kažem, oboje smo krivi, evo, oboje, da se razjasnimo. A ona govori uvijek da sam ja, jel me razumeš u čemu je razlika? Razumem. E, to me se radi, eto. Mićo. Evo ako sam, evo ako samo. Ja ću da ti kažem. Imamo ekipu koja se ljuši. Niko mi nije kriv. Se druži na način odruži od toga dana. Kako je to veze, imao naša. Ja mislim da Uroš pre Janjuša stigne do rehaba. Samo malo. Ko? Uroš Ajačić. A dobro, to je moj drug. I nikada neće da mu kažu ništa za stolom. Ispoštovanje prema njemu. Gdje Uroš? A onda ispoštovanje prema njegu, djevojči joj jebo majku. A šta da mi kažu čovjek? Kojo je jebo majku, nek ustane! Kako niste? Kojo je jebo majku, bre? Ko? Niko. Ne smemo da kažemo ništa. Ko rekao da puši kurac? Ko? Dobro, ko? Šta znači puši kurac? A ko rekao to? Evo Mariko, šedaj. Kakve veze ima Mariko sa mnom sada? Šta kažem? Pa ti sve kod ima se upravimo. Sada, sada. Znaš ti neko da se upravimo, prije kod sad. E ovako, da ti onda... Znaš neko danas, Marinko... Jeste, za mene jeste što mi je govorio... Kad ti braniš sve žene, ja ću branit sve muškarce. Branim šta je problem. Pa šta je problem? Šta je problem? Pa šta je problem? Ti braniš žene, ja branim muškarce. Eto, to je to. Ja sam ženomrzan. Onda si ti muško mrzat. Ma će na mene... Ne. Što tebe ne zove muško mrzat? Kako nemaju razlog. Ja kad kažem ovo je... Ja kad kažem da ga nisam nisam opravljala. Ne, evo danas je 15 i za 5 dana u dede si klela, još će opet govna i opet ću ja biti kriva, a onda će se savjetuje okolo, idu kao jehovini svedoci, Uroš im deli zavete, Uroša je odjebala kurepa, smetao, sad ga je vratila da provocira ljude, provocira ljude dve nedelje, pa bar
vršu pičku mater. Da ti odrasim jednu stvar. Bolo, vršu pičku mater. Mi za te svoje mišljenje. Pičke jede, Marinović je u pravu, bre. Čute, da li svi. Ti imaš svoje mišljenje. Kao pičke. Da li su? Janjuševi prijatelji, samo... Sve si upravo! Sve si upravo! Milena, alo! Milena, sad nešta Milena! Slušam, evo. Pitam Bora, da li su Janjuševi prijatelji vrijeđa najstraša Andrija Dvijenoć? Jesu. Ko? Izvoli Milena, sluša sam malo! Sluša sam malo! Da! Janjuševi prijatelji, da! A šta su rekli? O tome ja pričam! Nisu ovo! Da, ali da imaju mišljenje... Koristi svoje prijatelje da se sprda i da vređa Andriju. Ne može da se priča ovaj čovjek. Šta priča ovaj čovjek? Ja koristim. O, kukuma. A neću to zvoliti druži. Ja sam Miramar. Indijanci, kad izađe ako je Rugana da kažu sve Indijanci. Sve Indijanci. Sviđa li mu Sane ili Anita? U studiju. Šta Milane? Uroš. I Maja, dobro, to si znala već, to su ti rekao. Nisu ništa rehanili, ništa nije bilo, ma ništa, divni momci. Ja se družim u toj Milane s ovim ljudima i znam što je šta kako mi se bilo ovo nešto njima rekao. Ma nikada, ma nikada. Ali je sto puta, a ona je sama kaže Nike Pesar. Bravo Nika! Suzdrži se od mišljenja! Volim vas koji... Ali ne da više da brani Janjuš! Petro Vasi na fontani sedamo, Lena! A to je jedini brani svake sezone! Vredi tri prve žene iz teme! To znaju od prve žalostnje do sedme! Što ti ne braniš? Zato što ja nisam pička! Zato što ja ne idem! Kao što sam rekao u decembru, ja ne pišam u zvijem! Koja drugarica je to? Ustala i nju osudila za stolom. Koja drugarica ustala i nju osudila za stolom? Čute sve vode se pod mišu prave krugove. Šta ja treba da ustavim da mu sudim? I kada bi neko pobedio njih, on bi rekao ja sam taj! Pa Mića dole za stolom godi i kaže ovima pored čega ovako. Ja sam taj koji je doveo na ovo. Ali imaš pravo, ja nemam ništa. Ali bi morao da se svađaš i da se vidi. O tome su i radi Miću 13. Kako nijedna drugarica od Ane mi nije rekao nikad ništa šta mislio o situaciji. O njoj kao osobi. Rekao jeste mi ona kad se posvađa. Ne, Ana je u mene. Svi čutite i razmišljate šta remo. A kad ja ustanem ili kad Čavenda u početku, vas 10 grak će. Ali ajde da se vratimo na temu. Ja bih voleo da svako ko dobije priliku za komentar da da. To bih volao. Ti si budala, čuti bre. Jebem ti mater bolestu. Da nema vas idiota. To sam ti rekao na početku kad sam ušao. Da nema ovih bez Mozgovića. Tri puta da me brani kad sam prosio. I kad sam pravo. Tako kaže, pa da li liže, a ne da mi dolazi prijedna Miljana, 45 minuta da vam priča o Zoli, Buđoli i Kurcu. Kapi, a to je govim zviđa zašto pričaš. Žele, gledao ti nešto drugo. Ako, nju ne možemo da ubedimo, mi smo sad vidjeli šta si rekao. To je kriva, na primjer, ona. Ali ti se nju izvini ako ona to tako misli. Ali ja sam ovo rekao, ja nju ne možemo da rekao. Ti nju ne možemo ubediti. Ali, a šta da ja radim ako nisam ja to rekao? Pa dobro, šta ti nešto ti živi? Milena!
Ne, ja to nisam mislila, ja ti se izvinjavam. Postoji klip na polju gdje je ona... Postoji klip, si ti rec. Gdje je ona, kad smo se svađali. Okej, okay, ali ti sad ju ne možeš ubediti i da, okay, i da nisi, evo, da jesi. Ali ja sam to izrekla, ona to misli. Jako je ružno, izvinio se ženi. Evo, ja ti se izvinjavam, ona nije... Ali... Ovaj otpad, bre. Ne, ma ne, ona priča svoju priču. Postoji, postoji klip. Pičko jedna poliranska, vozač u realitija. Govnarko jedna, bre. Šta si radila na polju? Ovde si javna polupada. Zašto bi ja njoj rekla, ajde, plaći kad ona nije plakala nijednom. Mama ti poslala čestitku da nema seks, ti ga imala. Sad Janjuš seksualni manjak. Bajra može vikendom, ali ne radim danima. Nema logike kad nisi suzu pustila kako se vratila. Znači kad nisi plakala, ja te nisam vidjela. Suzu pustila kako si došla. Suzu pustila. Nisam te vidjela da si plakala. Zašto bi ti rekla, ajde, plakala? Aha, ne želi majku što nisam. Ne! Ne bro. Nisam te vidjela da si plakala. Čerem ti se usta. Pičko gore. I vidiš, nema logike. Nema logike. Znaš da logika bila kad je Maja rekla Janjušu da glumi žrtvu? Ja na to nisam mislila. Gde je ta logika bila? Ti samo si ti reci da izvadi klip gdje je ona plakala. Ma mogu da izvade klip i da smo govna, jeli džaba. Kad si rekla, rekla si. Nisam. Nego ti ne znaš kako se izvadiš iz govana što prevrćeš mrtvaca. Još se ova drugarica. Šta treba je možda? Bre, brat mu, umro, bre, pomeri meseca, bre. Pa to tražiš od nas. Nego šta? Osudite ga! Osudite ga! Što je ne osudiš ovde, bre? Osudi je, bre! Osudio smo sada. Šta smo je osudili? On ne za ovo moje. Za Janjuša je osudio. Ne, ne. Janjuša ne. A za Razan? A za seksualni manijak? A ti pravi? A za... Ma nemoj. Budi! Slobodno pričaj što hoćeš, jer već si nekoliko puta rekao da ti imaš i tekako o meni šta da pričaš. Samo izvoli, šta da da, rekao si ti meni ovdje. Više puta nemoj da ja počnem da pričam. Izvoli pričaj. Ovdje se o meni nema... Ja ću da radim šta ja hoću. Ja sam sama izjela o sebi. Šta sam imala. A na vama je da li ćete pričat, nećete. Na mene to ne interesuje, žena. Mene... Ja na to nisam mislila. Ja o postupcima pričam. Žena je zadnji put plakala. Nije ni Maja što si je napadala. Nije ni Maja što si je napadala. Ja nema problem da kaže da sam u afektu to rekla. Pa nije ni Maja što si je napadala. Ali ja, Maja je njemu direktno rekla. Ti si direktnija od Maja. To je vaša sad da bi vi mene napadali. Yes. Da, da. To je vaša, imate pravo. Baš sam pravo. Se ja napadao. Imate pravo da ja da. Ja sam se branio i kad si lagala. Ja lagam. Bože, da. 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 Kad jesi, kad jesi. Kada sam ja lagala? Kada sam ja lagala? Kada? Kada reći? Evo reći kada. Budi iskreni. Gledaj ovo. Ne, šta sam lagala? Gledaj ovo. Šta sam ja to lagala? Gledaj ovo. Šta sam ja lagala? Ja imam sve dokaze o njemu, ja ništa nisam lagala i ne moraš se smijeti. Imam ih i ja. Ne moraš se smijeti, tako par. Evo ovo ti ono što ti ja pričam. Ko želi ovo, taj, oni uživaju ovo. To je to, čovjek je postigao... Postigao je ono što je htio. Postigao je ono što je htio. Stavlja im riječi usta da sam ja mislila na majku. Nisam joj ona kaže, nije logično da ona misli na njenu majku jer ona je suzu nije pustila. Tako da... Neka se ksivšila ovdje. Što bi ja rekla da ona plaće, aj plaće za majku kad ona nije plakala. I Milena je sada postigla ono što je htjela. Da budem žrtva. Šta da budem žrtva? Pa šta baba, šta pričaš onda? Sad si me izvjedla ovdje sa kurvetina i sada. Ja te nisam vidjela, nema razloga da mi to... Gledaš, bre. Pa kaže li ovdje došao da plaćem, bre, budalo? A je li ima ovdje logike da ti kažem, ajde, plaći? Ima logike. Kako? Zato što znaš šta je rečeno. Klipovi se već šunjaju po Instagramu. Ma daj, tebi to ide sad u kori, šta li neće? Evo, me uništila, me. Neće se. Koji u kori? Neće se, čovjek je postigao šta je htio. Da ti ne uzmem plasman. Da me tvoj
i drugovi napad. Glasman da ti ne uzmu. Ko te napao? Ustala sam, skačeš tu ko jarac. Nisi čekala završenje. Komentarišem. I ja komentarišem, branim sebe. Jer ne da više da niko pljuje po meni. Sebe branim. Sviđa mi se. Sebe branim. Sviđa mi se tako. Ja ti stavljam usta. Nećeš, Mile, napad. Videće se napolje. Što misliš da bi Marko ustao? Kad je Marko mene za stolom branio? Tri puta za se da bi branio. A da mene ponizi ovdje. Ja! Ja! Marko je sada rekao da me je branio kad sam lagala. Uvek sam te branio. Neka reče kad sam ja to lagala ovdje. Uvek sam ti, Janjuše, sam i uvek branio. Milane, kada sam ja to lagala ovdje? Tako da meni ovo ne ide u korist. Da sam ja lagala. Pa on, on se ovo. Ni jedno ovdje lagala nešto za Alibabu. U jednom. Uđeno, nijedno. Sad mi je rekao. Da sam te branio i kad si lagala. Kada sam lagala? Ko je pomenuo Alibabu? Kad sam lagala? Pitam te ko je pomenuo Alibabu. Kad sam lagala? Pitam te ko, evo sad. Evo sad. Šta sam lagala? Evo sad si lagala. Šta sam lagala? Da sam rekao da sam te branio kad si lagala. Sad si mi rekao tu. Za Alibabu. Ne za Alibabu, ja... Evo, na šta drugo žena laže? Pa na šta drugo misliš? Na Boga ne. Šta drugo misliš? Šta tebe briga na šta ja mislim? Ovoga ga se zove Alibabus. Reci! Reci ću kad dođe vreme. Čovek se zamerio. Reci, evo, ja te molim da kažem. Ako te neko branio, on te branio. Alo, ne misli da te branio. Branio sam je od svih i sve. Napadio je Alibabu i... Jeste, ja to ne kažem. Zasluženo mi je draga bila i uvek sam je branio. Sada je ovdje. Ovo uvek sam nalazio neću nešto za šta da se uhvatim da mi stavljaju da riječi u usta, jer na to nisam aludirala. Reči si sama stavljala u usta. Klip, gdje nema tu da se aludira. Gdje je žena plakala ovdje kao ja sam nju povrijedila. Zadnja moja Janjuševa svađa. Postoji taj klip. Postoji i ovaj klip. Nisam, kunem ti se. Kunem ti se. Kako je onda Maja mislila? Da na to nisam mislila. Maja je direktno došla. Direktno. Direktno je rekla. Ja, Milane, se kunem u sve sveto. Da ja na to nisam aludirala. Nisi aludirala, direktno si rekla. Nisam, vidiš, aludiranje je druga stvar. Aludiranje je indirektno. Hoće da me dovedu do ludila. Neću. Pa ja sam tebe. Ja sam tebe tešio kad si bio u ludilima. To bi on imao namjeru tebe dovedu. Ali da naravno, ja je pravi, pa vidi. Kad dođete tešio. On je što kaže, pogrešila sam, izvini. To ona, što ti sad meni njega mešaš. Ne, ja samo govorim da on pristrasan prema Mileni. Koju, ako nisam prema tebi pristrasan, nisam ni prema kome. Ne, ti si meni sad utjerao usta da sam ja na dvoru. Ja nisam utjerao, ja sam ponovio šta si rekla. Ne, ti si rekao, ja sam rekao jer je ona. Ti se sad ponovio dobro, ajde, vidjet ćemo. Kad izađemo napolje, vidjet ćemo. Vidjet ćemo kad izađemo napolje koje smeše. Možemo da se branimo 100 puta, pa ne morate vi mene braniti. Ma kakav klip, ja sam to rekla. Ona je spomenula, ja ću vam braniti. Hoće Janu za pitanje. Ne, sluša ovo. Ne, ne, ovo mora da razgovaramo. Sluša ovo pitanje. Ne želim sa njim da razgovaramo. Sani čoveče da pita. Ne želim. Što si odmah legla pored njega? Milane, sluša ovo. Evo pitanje. I to je to. Evo pitanje, slušaj ovo. Tebi postavi, pa ti postavi. A šta sam ja to hteo? Kada? A, što ovo što si dobio? Zato što je čovjek. Šta sam ja hteo ovo? Šta sam ja hteo ovo? Govori istinu, on napada te ljude. I sad je postigao da mene Đedović, Milana i oni, da meni stave sad ovo usta, da ja ispadam najgora. Da ja ispadam najgora. On kad je sad izlagao, pričao i o Janjušu i o tebi isto. Nema vez, on je meni tu stavio riječ učinu, da ja stvarno nisam... Pa ja sad Janjuša na crnju u vašem odnosu. Ne, to si ti uradio. Niko ti drugi nije. Ja, Milane, tebi govorim da ja na to... Zato što si služiš svim stvarima kad misli da je ugrožena, poklala vas. Neka se objavi klip gdje Milane plače da je puta ovdje glumi. Samo kad je ona ugrožena. Kada su se mi posvađali, baš je ovakva situacija bila i ona je počela da plače, ušla je pošli i rekao... Ova bi nas u kap vode popila koji sve što smo branili, ne mislim ja, mislim na druge ljude, isto bi uradila u kap vode bi nas popila, nije zahvalna, bezobrazna. Idemo na reklame, gori Balkan!